Fiat je bio kao neka opcija, ali nemogućnost prevođenja u kamper vozilo. Volkswagen i Mercedes ne traže nikakvu papirologiju. U sredini je super iskoristiti sedište iz Honde. Vrlo je jednostavan za montažu. Dobro, došli u još jednu epizodu Kombine. U ovoj epizodi idemo da vidimo još jedan završen kamper. Kada ne putujem, trudim se što više informacija da izbacujem o kamper vozilima, kako su ljudi pravili. Također smo često gledali i tehničke stvari, tako da sada ćemo ići da vidimo jedan jako lep kamper i da vidimo šta je Nenad tu napravio i kako. Ovu epizodu su podržali KS Shoes, izuzetno kvalitetne cipele. Trk na njihov sajt, novi sajt, jako lepo izgleda, ima par novih modela cipela, tako da trk na njihov sajt, bacite pogled. Imate dole u pinovanom komentaru link, a mi da krenemo lagano do Nenada da vidimo kako taj kamper izgleda. Ovdje se trenutno nalazimo kod Nenada Matića, njega možda verovatno već znate u jednoj od prethodnih emisija gdje smo pričali o pravljenju kampera, tako da ukoliko vas interesuje pravljenje kampera, kliknite na link gore. A sada je Nenad Matić završio svoj kamper. Skoro. Napokon. Skoro napokon. Skoro, tako da... Pokrivalica ide. Sad ćemo da vidimo šta je on ovdje napravio. Ajde prvo da krenemo od početka. Koje si ti vozilo koristio, koje godište i zašto si ga odabrao? Volkswagen. Tražio sam zadnju vuču. To je bila osnova. Da nije preširok, da nije prevelik, predugačak, pa nekako si uklopio sve te gabarite. A osnova svega jeste u suštini papirologija. Fiat je bio kao neka opcija, ali nemogućnost prevođenja u kamper vozilo. Volkswagen i Mercedes ne traže nikakvu papirologiju, tako da je s njima najjednostavnije, a pouzdanost opet što se tiče kvaliteta motora, izdržljivosti i svega ostalog nekako. Ovaj 2.0 motor se uklopio u sve. Čekaj sad, ajde, rekao sam već pre ovoga, ti si ovo prenamenio u kampera, je li tako? Jeste, hvala, prenamenio. Vrlo jednostavno za prenamenu. Ok, to nego, ono što me interesuje, spomenuo si mi koja je cena registracije. Znači, ovo je 2.0 motor, 2013. godište i koliko ima konja, konja? To je sve elektronski, ali standardni motor je 140 konjskih snaga na 2-litarski motor. I koja je registracija na to? Ako ste završili svu papirologiju u Automoto Savezu, ne računajući to, standardna registracija sa tehničkim pregledom, 25.000 dinara. Pa to je sjajno. Pa, ja bih volio i da jeftiniji. Meni je na 2.2 motoru 2010. godište 48.000. U suštini u kabini nije nešto previše menjano, osim svih sedišta i nosača sedišta. Stavio sam sedišta za vozača i suvozača od Opela Astra, zato što mogu da se konkretno klik-lak spušta, pomera napred, nazad i tako dalje. Mnogo je udobnije nego ona klupa koja je tu bila fabrički, koja je pod uglom od 90 stepeni i vrlo neudobna za sedenje, pogotovo za neko duže putovanje. U sredini je super iskoristiti sedište iz Honde. Zaboravio se kako se zove model te Honde, ali uglavnom Honda koja ima 3 sedišta napred. Ovo je to prednje sedište, može da se podigne uže sedište od standardnih, tako da se taman fino uklopilo. Imam dovoljno mesta ovdje između za... Prenamene vozila, jesi imao problema sa sedištima, nešto su ti tražili posebno? Ne, niko to ni ne gleda. U suštini bitno je da je sedište fabričko, neće vam dozvoliti da napravite sami. Uzmete var aparat pa izvarite šta hoćete pa napravite. Sedište mora biti iz nekog automobila, ne mora biti originalno iz Volkswagena.
to vas niko neće pitati, ali je neophodno da je pravo fabričko sedište koje može, ako se pomera klik-klak, ako u sredini mora obavezno imati svoj pojas. Jedino Multipla i ta Honda imaju svoj centralni, tako da je jako jednostavno za ugradnju. Dole ih ušafite u taj nosač, nosač je malo prerađen, ja sam ga preradio tako da imam istu visinu na ova dva sedišta, a ispod ovoga imam prostor u koji sam ugradio grejač za onaj tamo prostor u kome se boravi. To je kineski Webasto. Jeste, Webasto 4 kW koji je ono više nego dobar. Malo se izglancalo, očistilo, oprelo i prilikom vraćanja svih tih delova sam ubacivao i zvučnu izolaciju da kabinu što više mogu da izolujem u smislu da ne čujem buku od vetra tokom vožnje. Prijatnije je ipak voziti tako. Iskoristio sam pregradni zid originalni i dodao na njega izolaciju od 3 cm ove pene, samolepljivi K-Flex. Odlična stvar. Mimi je to već snimao u prvom delu emisije kada je snimao sve u vezi sa izolacijom, pa isto to je korišteno. Ćao, ćao! Izolacija je fenomenalna, prednost je ne gori, ne buđa, a odličan je i termo i zvučni izolator. Onda sam kupio ovaj Tison, zalepio ga na te zidove, dodao pregradni plafonski deo i sad ovdje imam vratanca. Kada spustim sedište mogu da prođem na drugu stranu. Ja, sad ćemo da demonstriramo. Evo što se tiče prelaženja, znači lepo zaključaš, evo debljina, znači 2 cm, ukupno 3 sa retom izolacije, ovdje si lepo deo otključa, otvoriš vratanca i imaš direktan prolaz, ali u svakom slučaju mnogo je bolje kada imate mogućnost da zatvorite ovo tokom noći i tokom dana kad je vrućinčina, da vam kroz ova stakla ne ulazi ni toplo ni hladno. Ovaj deo je potpuno izolovan, niko vas ne gleda, ne posmatra, tako da imate potpunu autonomiju i slobodu da radite šta god želite. Što se tiče ovog dela, bolje fercera kad je ovo zatvoreno. Tako je planirano da radi, znači imamo 1, 2, 3 četvorosed koji ujedno može da bude i krevet. Vrlo je jednostavan za montažu. Dakle, sad je krevet po potrebi. Znači ovo je neki pomoćni ležaj. Sve je napravljeno na klik-klak, znači ne mora ništa da se sklanja, pretura, pretumbava da biste imali slobodu. Sad ono što je super jeste ovaj stočić koji je vrlo jednostavan za upotrebu. Ovdje se stisne jedno malo dugmence i otvori se noga, isto i sa druge strane i evo ga, sto za ručavanje. Ako vam trebaju dodatne neke stvari možete držati u fioci. Kod mene konkretno recimo treba vam jedna stoličica i možete sa prijateljem Mimijem recimo da popijete pivo. A pivo će da stoji uvek u frižderu. Tako da ćemo Mimi i ja sada lepo da se počestimo. Nisam još nabio otvarač pa ćemo ovako kamperski. Evo Mimi, izvoli. Hvala. Uzdravlje. Ajde, uzdravlje, Mateću. Svaka čast. Da pokosimo grlo. Čini mi se da ću morati mnogo da pričam, pa... Pa još nismo završili. Kaži mi sad ovako, znamo se mi već dugo vremena i baviš se penjanjem i... Ne znam da li da kažem nažalost ili na sreću. Na sreću, naravno, ja ne znam što bi tako nešto rekao. I uglavnom
kad smo krenuli svi, kad si ti krenuo da penješ, kad si krenuo da kampuješ, to su uglavnom bilo kampovanje sa šatorom. Ajde ovako sad kad sedimo malo pričamo, ako neko želi da sad napravi kamper, sad imaš iskustva, koje su tvoje preporuke i koje su neke možda greške koje si ti napravio da misliš da bi moglo nekome da pomogne? Imaš dvije ventilacije, to je jedna stvar koju ja često pričam, jeste što se zezno sastavio jednu ventilaciju. Ja iskreno nemam pojma da li je dovoljno ili nije, još uvijek nismo imali potrebu da je koristimo. Generalno ta ventilacija pomaže sigurno, ventilatori i uvlače i izvlače, tako da tipa kad je malo hladnije, pa hoćete da vam je zatvoren prozor nešto da ispečete, definitivno ventilacija ima neko značenje. Još uvijek je nismo koristili, tako da iskreno nemam pojma koliko je efikasna i dobra. Ono što mogu da budu greške jeste ušteda u novcu prilikom kupovine raznoraznih gadžeta, prozori, ventilatori i raznorazne druge stvari. Tu prosto koliko god želiš da uštediš nemoguće je, jer ćeš na uštrb tih novaca napraviti ogroman problem sebi kasnije. Ja sam konkretno kupio prozor koji sam mogao da kupim na tržištu ovde u Srbiji, jedan jedini mogući način, i pokajao sam se, morao sam prozor da izvadim i bacio sam ga u đubre. Zato što je kvalitet toliko loš da je ispucao od sunca, znači uopšte nije UV, plastika, odnosno ram prozora je toliko ispucao, krpio, ali ništa, brate, bukvalno sam ga izvadio i bacio. I tražio sam drugi prozor, platio sam ga više, kvalitetnije, mnogo neuporedivo. Izrada je od aluminijuma, nema šta pukne, lak je za ugradnju, nije moralo ništa se šrafi, buši, guli, tako da što se tih stvari tiče, prosto nemate izbora, kao je ovde ću uštedeti, malo je lošiji kvalitet, ali uštedao sam 100-200 € ne, to je najveća greška. Znači, bez štednje kada se uleđe? Pa, nije u pitanju štednje, nego prosto prozor kad curi nema nikakvu funkciju. Tako da nemaš izbora, kupi ono što je kvalitetno, jedino što to ne možeš da znaš. Ja sam mislio za ovaj da je kvalitetan, ali eto nije. Ovo je jako praktična varijanta, tako je, pošto je super jer ima duplo staklo, odnosno ima izolaciju, može da landara, u ovom smislu nema nikako da ga fiksirate, već ima svoje podeoke. Možda je bolja ona varijanta kada možete ga stegnete gde hoćete, ali je izbor toliko mali da bio sam prezadovoljan što sam i ovo uopšte našao. Znači ima neka 3 nivoa, klikneš malo gore, on se skroz zatvori. Super je što ima zavesicu za komarce, tako je. I ako nećete da vas neko gleda, uvek tipa evo sad smo bili na nekom putovanju, gomila ljudi nekih oko nas, mi gladni, ništa, povučeš zavesicu, ti si u svojoj privatnosti, radiš šta hoćeš. Što se tiče trpezarije, to smo pokazali. U trpezariji imamo četvorosed i kuhinski sto koji je na sklapanje i rasklapanje, a dalje je sve fiksno, nema više sklopi, skini ovo da bi mogao ono ili uradio ovo da bi mogao nešto treće, znači sve je fiksno. Dvoje ljudi mogu komotno da se ovde provuku, zamene, ako hoćete da kuvate, tu je plinski šporetić, ladice, sve su na isti princip, nisam morao da stavljam one bravice za zaključavanje zato što imaju jake opruge, znači teško se vade, imaju stopere, ovde mi stoji plinska boca koja hrani i šporet i toplu vodu, dakle plinski je bojler i radi na propan butan, znači isto je i ovo i to. Kanta za smeće, ubacite kesu, izvučite kesu,
jednostavno za upotrebu. Negde su ormarići, negde su fioke. Ovde je ormarić zato što mi je tu iza stoji bojler, pristupačno je, znači voda, standardno topla, hladna. Ovde su delovi iza bojlera da može se pristupi, pumpa za vodu i kompletan sadržaj. Pumpa je stalno pod pritiskom, to je ova pumpa koja se koristi u čamcima, brodovima i tako dalje. Mislim da se zove presostatska, tako nešto. Dakle, vi kad pustite vodu, oslobodite pritisak i pumpa istog momenta počinje da radi, da gura vodu. A do tada stoji, uključena je u struju. Ako hoćete možete napraviti prekidač, na primjer kad ne koristite kombi neko duže vreme, klik i ugasite. Tako sam ja sa ovim frižiderom, na primjer, napravio. Pošto nema prekidač, upali se, ugasi se, ja sam izvukao ovamo, napravio sam tu prekidač da mogu da ga palim i gasim. A inače frižider je klasičan kućni, ugradni frižider je. Namerno sam tražio ugradni zbog toga što trpi više temperature nego standardni. Možete da birate se koje ćete strane da otvarate vrata. I imam i zamrzivač što je super u letnjem periodu, možete da držite led. Ne daj Bože neka povreda, uvek led dobro dođe, a između ostalog sladoled i sve ostale stvari. A da ne pominjem, na primjer, spremite neku klopu, stavite je u zamrzivač, kad vam treba samo je otkravite. Dimenzije okna sam pravio sprem frižidera, gledao sam da bude takav da mogu ispod da imam neku ladicu koju mogu da koristim za potrebe skladištenja, kao i sve ovo što je u ovim delovima, znači iznad kabine i tako dalje. Sve te delove koji vise sam pravio od aluminijuma zbog kilaže, jer trenutna maksimalna dozvoljena nosivost je 3,5 tone. Zajedno sa vozačem, suvozačem, vašim stvarima, znači sve šta je u kombiju, zajedno 3,5 tone. Solarni paneli, baterije, frižideri, šta god da imate. Koliko si ti sada napakovao? Pa moj kombi je 3 tona i 250, potpuno prazan. Sada ako hoćete da se okupate, jako je bitno da imate kupatilo, da ne budete kao moj drug Mimi da mora se kupa napolju, pošto napolju ume da bude jako hladno. Ovdje, znači, kad se ugrejete, lepo uđete u vaše kupatilo. Isto, naravno, voda, ruke. Sad ovdje treba još da se postavi tuš, to na primjer nije završeno. Ovdje će ići klizna vrata da kad se tuširate voda ne ide napolje. Tu je i WC šolja koja može da se stavlja i vadi, znači mobilna je. Tu s ove strane još imamo tipa velika ladica, služi za kao prljavi veš, a ovo je ako kad hoćete da uđete ovde u sobicu, u spavaću sobu na spavanjac ili izlazite napolje, imate ovu ladicu koja služi kao ladica, znači unutra stoje razne stvari ili samo kao stepenice. Ovo je spavaća soba i bioskop i sve šta god realno želite. Bitno je, barem po meni, da imate prozor zbog svežeg vazduha i zbog toga da niste kao u pećini. Ukoliko je lepo vreme, uvijek možete da otvorite vrata širom, s tim da je neophodno da napravite neke mrežice zbog komaraca, napasnika. Sad što se tiče dimenzija ovog dela, ovog prostora, za nekog ko je visok, ovaj kombi bi verovatno bio problematičan, pošto je maksimalna širina, odnosno dužina 172, ja sam visok 165, 6, 7, tako da je meni ovo savršeno za spavanje, ali neko ko je preko te dimenzije bilo bi mu problematično, tako da bi morao da kupi širi kombi. Ja sam namerno gledao. Mogu da se počne flerovi. Pa da, to je jedna od opcija da se stave proširivači, nazovimo ih tako, ali svako to može i bilo koji majstor da vam napravi, tako da rešivo je. Širina
je 140 više nego dovoljno za 2 ljudi, jedan dobar sunđer, jastuci, prekrivači i naravno prostor za odlaganje stvari s jedne i s druge strane. Sad ja sam gledao da mi na jednoj strani bude više mesta, na drugoj malo manje i iz prostog razloga što kad sednem ovde, a ovde stavim nosač za laptop, mogu da se uvalim u sedeći položaj i da gledam film. Neko ko se bavi programiranjem možda iz ove pozicije da radi i tako dalje, kako god već. Ventilator je super, u ovom slučaju koristili smo ga kada je na primjer toplo i hoćete da muđe neki vazduh sa spoljašnje strane, otvorite vratanca, pustite ventilaciju da lagano pirka i super je lepo prijetno. Možda najkompleksniji deo svega jeste kako sve uklopiti, a da imate dovoljno struje, vode i svega ostalog unutra u kombiju. Iza ovog prostora nalazi se trafostanica i baterije, odnosno srž elektriciteta. Kapacitet birate sami po sebi, ja konkretno imam 250 amper sati i meni je dovoljno za bilo šta dokle god ima sunca. Da bi se baterija u potpunosti napunila, dovoljno mi je svega nekih 6 do 7 sati, ali stvarno pravog sunca. Tipa jesen, proleće, mestimično, oblačno i tako dalje, definitivno nije pun kapacitet punjenja, tako da je nemoguće. Koliko vati imaš gore? 900 vati panela, tako da je više nego dovoljno kada je normalan sunčan dan. Problem su zima i dani kada nema sunca. Za to postoji alternativa. Napravio sam da mogu da punim bateriju preko alternatora. Recimo za nekih 100 km vožnje, na primjer 1 sat vožnje, kombijem može da mi napuni jednu crticu na bateriji, a ukupan kapacitet baterije je 4 crtice. Sad koliko je to amper sati nisam nikad proveravao, ali recimo 4 sata do 5 sati vožnje, pun kapacitet baterije koja može da traje nekoliko dana. U zavisnosti od vaše potrošnje. Znači glavni potrošači su, odnosno najveći potrošači je frižider, ali realno nije veliki potrošač, može da radi nekoliko dana bez prestanka, tako da u suštini ste mirni sa strujem. Sad što se vode tiče, ja sam tu gledao da baš ne štedim previše. Napravio sam plastični rezervoar od 250 litara. Napravio sam raznorazne izvode, na primjer ovde šteknem samo crevo, mogu da napunim taj rezervoar. Ovde mi je crevo da ako treba da ispraznim vodu, otkud znam, ona iz neke potreba dolazi zima, nećete da se zamrzne, otvorite ventil i ispraznite kompletan rezervoar. Ovde mi je priključak za baštensko crevo, mogu da zalivam šta god hoću, recimo popnem se gore, treba da operem solarne panele, što je jako bitno. S vremena na vreme se nakupi prašina i smanjujem se kapacitet. I to je u suštini to. Pored toga ostalo je dosta tovarnog prostora za raznorazne stvari, stolice, stolove, što god da vam je neophodno. Kako prići do svega ovoga, ja sam gledao da to bude jako jednostavno. Ovih par šrafova kada odvrnem i napred imam još 3. Ceo ovaj kompletan deo mogu ovako da izvučem i da pristupim u potpunosti rezervoaru, da ga izvadim napolje, baterije i tako dalje. Između ostalog može i krevet da se izvadi napolje, jako lako za rasklapanje. Tako da u slučaju neke nužde uvek možete da pristupite, zamenite, promenite. Ne daj Bože zimi, ostavite vodu u cevima i bojleru. Znamo šta će se desiti. Mimi je to već imao u jednoj od svojih emisija, tako da... Tako da je bitno da se bojler prazni tokom zime. Zima je u suštini najproblematičnija za kampovanje, ali je zanimljivo i lepo zimi. Ja još nisam testirao, tako da vidjet ćemo naredne zime. Tako je, u narednoj, možda u nekoj narednoj epizodi, ali u suštini verujem da je zanimljivo i zimi kampovati.
I to je to, nadam se da vam se svidjela epizoda. Ukoliko vam se svidjela epizoda, obavezno kliknite like, subscribe i sve po redu. Bacite komentar, vrlo mi je bitno za algoritam. Također, ukoliko vam se sviđa emisija, imate Patreon, možete podržati emisiju preko Patreona. I još jedna stvar, ukoliko vas interesuje kamperi, imate ovdje cijelu playlistu gdje sam ja stavio sve informacije koje sam ikada snimao o kamperima, tako da tu možete puno stvari da naučite. Kliknite, odgledajte, komentarišite, pitajte šta god vam treba. Vidimo se u narednoj epizodi i pozdrav!